Ovo je naselje Radin Do. Ruka je stigla tačno tamo do igrališta. To ću da snimim malo kasnije. Dakle, skoro 10 km do sada urađeno. A počelo je tamo sredinom novembra. Ljudi koji ovde žive kažu da im je interesantno i da rade. Ovo što rade, veoma često kaže gledaju. Evo gde su stigli. Naselje Radin Do. Kako veš ono, vidimo se kod prodavnice. Evo ga. Bom i dva. Naselje Radin Do. Tiger Tires. Eto, to je orijentacija. Evo, to je bio čovjek koji neće pred kameru. Rekao mi da meri izvedeno stanje. Da se ne radi ponedeljak, utorak i četvrtak, petak. Ja sam malo pre pogrešio. Rekao je da je do sada urađeno. Kako rekao ste, preko 8 km? Da je urađeno preko 8 km. Evo, pogledajte. On meri izvedeno stanje do sada. Tačna informacija iz prave ruke. Pokušat ću danas da od mog imenjaka ne nedostane Savljevića. Čujem još. Hvala i srećan rad. Prijatno. Geoinženjering. Evo. Do sada izvedeno stanje. Pogledajte kako rade i ovo dobro sa strane. Ovo je ova pruga koja ide za Tikr. Živjeli prijatno. Ode čovjek.